Svima želim Loka Pale iz Tric Krane, YouTube, na Facebook, na Instagram, na TikTok. Ako možete lajka, preplatiti se, bilo mi drago, preplate džave da podržavate. Još nisam naučio sponzore tu ostavljati na mobitel, dok ne naučim za dan dva. Na YouTube znam kad sam na laptop. Sponzori su moji kafić Vabene, RC, izrada, web, stranica, to vam isto piše dole u porukama koji su mi sponzori. I svako ko hoće da mi bude sponzor, nek se javi, ide u videa na YouTube-u tu dole. Od laptopa su već počeli, ovo je od mobitela, pa ću naučiti sad danas, sutra. Ko hoće da snima za moj YouTube, bilo kog znate ili ste čuli da neko hoće, slobodno dođite, nije bitno ko je, šta je. Javite mi se na Instagram, Facebook, Loka Pale iz Tric Kralj. Imate moje majice, imate sve u poruku šta možete kod mene kupiti, sve. Evo, radili smo test za droge, za sve droge. Evo, test za sve droge. Zdravo, ko dren. Zašto radim testove za droge? Bio sam 3 puta za pretnju policiju u zatvor, ni ne znam zašto sam bio u zatvor. Jednom sam bio za dilanje, 3 mjeseca, sve zajedno sam bio po par mjeseci za pretnju policije. Jednom sam bio za dilanje 3 mjeseca, dobio sam odštetu 30.000 kuna, ali nije platili oni, nego narod je platio, kuš, oni te strpaju, a plaćate narod, kuš, ko te strpa, tebi ti treba platiti, to ćemo prekada budem ja predsjednik. Ko te strpa, taj će ti plaćati, a neće te plaćati, to je narod koji ti nije strpio. I zašto idem na testo? Idem na testo radi toga, radi odvjetnica sam i sredila, 2 puta sam bio i 3. put su mi tražili godinu dana, ležao sam 3 mjeseca u istragu, pustili me od doma i odvjetnica sam i sredila da idem na testove za drogu i tako dalje, da nemam više veze sa tim životom. Nakon 11 godina sam se makao trave u jedan dan. Za korizmu sam rekao da se maknem, već mi je 2. godina kako ne pušim travu, THC, i kažem vam ljudi, bježite od toga. I ja najviše garantiram i najviše, i sad ću vam samo ispričati, prije su šljakali kombinacije sirotinja bogatašima, tako je bilo kad sam ja radio, a danas ti bogataši šljakaju sirotinji. Zato sam se makao toga, jer sam skužio da me policija štela, preuzeli su ulicu bogataši, a prije je bila ulica sirotinja, znači sirotinja da radi, da bi imali kako društvo jesti, piti to, a danas su preuzeli policiju sve bogataši, i onda šljakaju bogataši, prodavaju sirotinja. Sirotinja ovako nema šta za jest. Oni još se kemije, ovo THC, među tu bogatašima da se uvaljivo. Oni bogataši i sirotinji, glopi, ne znam, ljudi na ulicu kako se posluje. I samo da vam obavestim, to radi toga, radi ovog suda. Oprostite? Ne znam, spričam. To hoću vam reći, znači, ja sam ako već 2 godine, ne bavim se ničim, ne da mi se više, vidio sam da je da su uzeli drugi ulicu, meni lijepo, ja idem di hoću, šta hoću, radim, ne može mi niko ništa. Ali eto, samo bih vam rekao, maknite se toga, alkohol, kemija, THC, kocka i to. Najdraže mi je kad me pitaju ljudi za kocku, znaš, ono, ja dođem neki put u kasino s ljudima, onaj dan sam bio isto. Mene boli briga, ja im kažem, gle, ja dođem, oni u 5 ujutro sam live u TikTok, isto dođe mi prijatelj, ja doleti, ovaj mi dođe isto, onaj dan doleti, ja doletim, ali s mojim parama ne igram. Ja sam, vrate, tako rekao, ja u to ne bacam novac. Bolje je dati nekome pojest, popiti, meni neko da, ja nekome dam, tako bi u cijeli život meni neko uvijek dao, ja sam dao ovo, i tako dalje. Bježite od toga, kocke, alkohola, alkohol je najgore. Šta se događa u alkoholu? Brate, ja razumijem ljudi koji popeju jednom u mjesec, dva puta popije radi reda, ono, da dođeš zdrav, da hodaš zdrav, ne da budeš lijevo desno, da padaš komu ova bez glave. I razumijem to, ajde, popiješ radi reda. I opet razumijem kemiju, THC, ajde, čovjek je uzeo radi reda, ono, jednom u mjesec, 2 puta u mjesec, da bi se upustio, kako bi rekli, ajde, nek se upusti. Ali ovo svaki dan, bježi, šta ti svaki dan, moraš biti jako u glavu i reći, brate, to mi ne treba, uništava to ovako lijep život, sve redu. Bježi, brate. I samo bih vam rekao, najgori su ovi muftare. Pa radi, ljudi se najviše uzimaju kemije i to ovo ono radi mufte. Ajde, brate, nisam ja, ajde malo, daj da se ja malo popravim ovo ono, daj da malo povučem srk dva, a ti primjer ne da ti se ono pa zamotaš radi njega. Muftare su vam najgori. Uvijek trče i uvijek ne valjaš. Ako ga ne počastiš iza leđa te priča, pa dođe kod tog što je pričao, pa ga on počasti. Prvo ne valja noka, pa valja sutra, pa ne valja, pa valja. Ja sam ih sve ispitao i znam kako je šta ja pričam. Najgore su mi ove ljudi muftare. Muftar uvijek nikomu ne valja. Znaš, pa ti dođe sutra, pa ti se krpa, pa ti čuješ da je on pričao za tebe i tako. To su i najgori ljudi, ovi muftare. Muftare su najgori ljudi. I u životu i u svemu. Prvo te hvale dok ti izmuze, i kad ti izmuze više ne valjaš,
i tako dalje. Bježite ljudi od toga, gledajte da jedete, da pijete neki roštilj bolje, neki sok negazirani ili neki sok, ja isto rekao sam na moju svadbu neću piti. Neki gazirani, ovaj neki, ja i negazirano ne pijem isto. Neki sok od naranđe, neki da ne govorimo reklama, neki običan, ili voda, voda je najbogatija, brate. Voda je najbogatija, voda postoji od prije Isusa, Bog. Znači, voda je najzdravija, ljudi. Bog je stvorio na zemlju voda i kruh da se čovjeku nikad ne izgadi. Ja nisam čuo u životu da se nekome voda i kruh izgadilo. Znači, to ne postoji. Ja u životu nisam doživio da mi se voda i kruh izgadi. Nikad. Ljudi, razmišljajte nešto bolje, neki sokić, roštilj, pojez za tih 100 kuna, 200, mirna glava. A ne ovo, brate, kad uđeš u demona, ideš do kraja. Onda toniš, poslije moliš Boga da izađeš. Pozdrav svima.